Prva, raz. Hvaćemo. Druga, raz. Mentalitet. Jebo njega, njegov mentalitet. Slušaj, jednom kad mi dođe, a kad mi stvarno dođe, pobriću sve te face. I zubare, i doktore, i tehničare, taksiste, režisere, konduktere. Slao sam mi lovu. Moj kurac joj slao. Šta će njoj tvoja lova, čovječe? Ona tvojog za tebe bila i ostala. Ne ide. Znaš šta je romanski? Majka Mariko se plela, jebe se nas, jebe se nas. Majka Mariko se plela,